Odbojkaši Pirota pobedom su započeli prolećni deo prvenstva druge ligi Istok. Posle nešto manje od 100 minuta igre savladali su Halike ekipu Knjaževca sa 3-1 u setovima. Počeli su silovito, prvi set dobili sa 25-17 i činilo se da će ekspresno osvojiti sva tri boda. Malo opuštanje u drugom setu gosti su znali da iskoriste i dobili taj set sa 26-24. U trećem setu ravnopravna borba do rezultata 9-9. Tada je Vasov vezao seriju od 6 uzastopnih servisa i otpor gostiju je bio slomljen. Taj set odbojkaški klub Pirot je dobio sa 24-15, poslednji četvrti sa 25-22, za konačnih Pirot Knjaževac 3-1 u setovima. Mogu da kažem da je ekipa igrala baš lepo, u jednom trenutku nam je pala koncentracija, tu su uzeli set, ali posle toga smo se vratili i pokazali da smo danas bili bolja ekipa. Sjajno započinjete drugi deo prvenstva, to posle ove pauze, s kakvim ambicijama ulazite u drugi deo prvenstva? Pa trenutno je situacija u timu mnogo bolja nego prethodnih nekoliko godina. Trudimo se da uđemo u play-off ovu sezonu, vidjet ćemo. Pa iskreno bilo je napeto, bilo je teško. Krenuli smo dobro prvi set, međutim protivnička ekipa je pružila otpor. Osvojili smo prvi set, međutim u drugom setu su nas stigli i kasnije smo se malo skupili, dogovorili da stegnemo malo igru i uspeli smo da osvojimo utakmicu. Pitao sam i tvoj kolegu, sjajan ste spoj iskustva i mladosti, odlična atmosfera vas krasi. Pa, tu je mlada ekipa, međutim ima tu i starijih, ali mi mlađi, da kažem, vodimo ovu ekipu i dobro nam ide za sad. Dobro, na pravi način ste stvorili drugi deo prvenstva, kakve su očekivanja? Pa očekujem da ćemo u drugom delu da imamo još više pobeda nego u prvom delu, jer smo dosta napredovali. Više od pobjede raduje još jedna dobra igra našeg tima. Pa generalno kad se dobije svaka pobjeda je zlata vredna bar za nas, tako da eto, ja mogu da kažem da smo nastavili tamo gde smo stali i nadam se da će da tako i da bude do kraja sezona. Sve je funkcionisalo kako treba, možda malo opuštanje u drugom setu, ali to je odbojka. Pa jeste, slažem se, ima tu stvari na kojima moramo dalje da radimo, međutim da kažem, tu smo sad bili zadnje dve nedelje, vredno smo radili i rezultati su, da kažem, tu Vidi se sjajna atmosfera, pita momke, negde proveva optimizam da možete i do play-offa. Pa dobro, momci su ambiciozni isto kao ja i ja ću da ih teram da idem utakmicu po utakmicu, tako da sledeće kolo igramo protiv Jablanice iz Medveđe. Posle ove pobjede odbojkaški klub Pirot ima skor 6-4. U narednom kolu naši odbojkaši gostuju Medveđi ekipi Jablanice.